Na današnji dan pre 17 godina u Pirotu je na inicijativu gospođe dr. Anđelke Milosavljević obnovljen rad mesnog odbora Kola srpskih sestara, jer se tih godina, kao što znate, raspadala Jugoslavija i u Pirotu, kao i u većinu gradova Srbije, došle reke izbeglica kojima je trebalo pomoći i u hrani, i u odeći, i u lekovima. A obzirom da je i naše lokalno stanovništvo već bilo na ivici egzistencije, okupilo se nas 20 žena koje smo pokrenuli inicijativu i evo već 17 godina mesni odbor u Pirotu radi na načelima i po statutu Kola srpskih sestara Srbije, koje postoji još od 1903. Znači, ceo jedan vek je iza nama. Bilo je 27, pa se ta brojka menjala odbora po Srbiji. Važno mi ovih 17 godina se, kažem, bavimo humanitarnim radom, ali i kulturno-prosvetnim aktivnostima. I početak našeg rada je mahom bio humanitarni rad, da zbrinemo i pomognemo izbjeglicama. Umeđu vremenu je bilo nešto vremena i mogućnosti da se bavimo i organizovanjem izložbi humanitarnih i nabavkom, recimo, inhalatora za dečji dispanzer prvog u gradu. Pa je onda bilo nekih dobrotvornih balova, masken balova i tako za pomoć takođe namensku i bolesnom detetu ili za neke druge potrebe našeg stanovništva. A onda je naišlo na to bombardovanje, onda smo opet akcenat bacile na humanitarnu aktivnost i kad smo se ponadale da ćemo opet krenuti sa nekim više kulturno-prosvetnim aktivnostima, desio se zemljotres u Kraljevu. Pošto imamo i mesni odbor u Kraljevu, naravno da smo se odmah uključile u akciju pomoći i u dva navrata smo poslale za nekih 20 porodica i garderobu i obuću i higijenska sredstva i prehranu, naravno. I kažem, evo, sudbina našeg naroda izgleda takva, kada je malo i zamro rad našeg odbora i nam je članstvo opalo na 37 stalnih članica, a prosečna starost otišla na preko 65 godina i više od 80% naših članica su penzionerke. Kad smo se ponadali da ćemo možda animirati mlađe žene iz grada da nam se priključe i da krenemo sa nekim kulturno-prosvetnim aktivnostima, opet se desio pogrom, desile su se poplave i, nažalost, opet ćemo akcenat baciti na taj humanitarni deo, ali nećemo zanemariti ni učenike generacije, ni one druge, da kažem, tradicionalne aktivnosti koje smo svih ovih 17 godina imale. Ovo je 16. redovna skupština, biće skromna u skladu sa događajima i uopšte sa onim što nam se događalo, ali ćemo danas započeti i jednu akciju pomoći tom našem jadnom narodu koji je stradao u zemlji od poplava, iako smo mi još prve večeri kada je vest objavljena da će Crveni krst skupiti pomoć, odmah reagovale i nešto garderobe, obuće i higijenskih sredstava poslale tim prvim kamionom. Ova akcija će trajati mesecima. Nadam se da ćemo smoći snage da se uključujemo svakog meseca, da li će to biti onako kako nam dojave naši odbori iz tih okolnih gradova ili gradova koji su ugroženi, ili ćemo preko Crvenog krsta, na kraju svejedno, mi ćemo tom narodu gledati da pomažemo dok god bude to potrebno. Na ovoj skupštini će biti radni deo, znači ono što smo odradile prošle godine, da kažem da nije bilo mnogo aktivnosti, zato što znate da je Kolo srpskih sestara neprofitabilna organizacija, znači mi sve akcije
sprovodimo od naše članarine, dobrovoljnog priloga, članica, ali i ljudi dobre volje iz grada i naših prijatelja kola, kojih na svu sreću ima u gradu i koji se uvek odazovu kada god planiramo neku veću akciju poput tradicionalnih materica za pomoć bolesnoj deci od hroničnih bolesti, kada nam se odazivaju, znači, i firme i kompanije iz grada i privatnici. Jedino što imamo stalni priliv sredstava, to je fond porodice Stefanović, porodice naše pokojne članice Kristine Stefanović, koji 25 do 30.000 godišnje nam je stalno, znači, dostupan, a sve ostalo je pomoć ljudi dobre volje, koje uvek bude, zato što znaju da sve što su dali kolu je namenski otišlo i znaju kome, koliko i kada.